družimo se sa vama, poštovani gledaoci, po 250. put. U prethodnim emisijama trudili smo se da predstavimo kulturne događaje u staropazovačkoj sredini. Veliku pažnju uvek smo posvećivali amaterima koji su veoma aktivni i uspešni na svim poljima, ali isto tako predstavljali mlade talente, tako da će sve ove teme nekako biti obuhvaćene i u ovom našem 250. izdanju. Na početku ipak pogledajmo kako je bilo u sredu kada su mošti prepodobne majke Angeline iz Golubineca stigle u Staru Pazovu. Uprkos sparnom vremenu i vrućini, veliki broj staropazovčana dočekao i juče mošti prepodobne mati Angeline, koje su u litiji unešene u hram pokrova Presvete Bogorodice. U litiji su učestvovali učenici osnovne škole Simeona Ranicki, članovi kulturno-umetničkog društva Branko Radičević i Dukat, mnogobrojni vernici i sveštenici. Velika čast i veliko poštovanje jednog tako stvorenja da se prođe našom ulicom i našim krajem, to je izvanredno. Mnogo znači i za poljoprivrednike i za narod i da se mala narod ujedini i da budemo svi živi i zdravi. To je stvarno jaka čast da dočekam i da vidim te mošti koje su stare preko više godina, stvarno jako stare. Neka bude mir i neka bude malo tolerancije među ljudima, to najvažnije. Pa velika je čast da majka Angelina prođe našom ulicom i molit ćemo se za zdravlje i dugo da živimo. U hramu je služen akatist koji su čitali protojerej Stavrofor Mile Jokić, protonamestnik Đorđe Kovljen i jerej Aleksandar Klasnetić. Starešina hrama pokrova Presvete Bogorodice, protojerej Miodrag Lujić, veoma je zadovoljan celom organizacijom dočeka i odzivom vernika. Ja sam slobodan da kažem da je ovo najveća svetinja koja je pohodila naš hram i naše mesto, kako li postoji, kako li hram oduševljen novijeg datuma, tako i uopšte od postojanja ovoga mesta uopšte Stare Pazove. Ovo zaista pokazatelje da zaista naš narod je duhovno zreo i da je svestan i samosvestan značaja blagoslova, svestan potrebe blagoslova i samim tim zaista došli su u sretanje prepodobne majke Angelini. Svesni su da zaista ova svetinja koja je došla i pokodila da ima posebni značaj za našu generaciju. Vernici će u ovom hramu imati prilike da celivaju mošti majke Angeline i da se pomole za svoje i zdravlje svojih najbližih do petka kada će u litiji u 17 časova mošti biti ispraćene u hram Svetog proroka Ilije. Izrada ikona prava je umetnost. Prikazujući svetitelje na ikonama, mi u stvari poštujemo njih i njihovo delo. A kada je u pitanju sama izrada ikona, u poslednje vreme nekako malo je ljudi koji se time bave. Pre svega malo je mladih ljudi i naravno uvek postoje izuzeci. Naš sugrađanin Pavle Rakonjac je jedan mlad čovek koji se bavi duborezom i naravno to što proizilazi iz tog njegovog rada jesu predivne ikone. Upravo na ovu temu duborez, ikone, ali i gusle, ili tako, Pavle? Tako. Kako je to sve počelo? Malo neobično mlad čovek i toliko posvećen ovoj vrsti umetnosti koja datira još iz 15. veka. Pa da, jeste malo nesvakidašnje da se mlade ljudi bave svojima, ali dešava se jednostavno, što bi rekli, dar od Boga. Ja sam malih nogu se, voleo sam uvek, pamtim sebe kao čoveka koji je sa nožićem nekim i drvetom se igrao. Naravno, tada ništa nije proizilazilo iz tog mog igranja, ali onda vremenom sam počeo malo ozbiljnije teme da se posvećujem, da se interesujem. Uzeo sam neku literaturu, malo sam čitao i tako mi sam došao na ideju, kad sam već morao da se odlučim šta bih pravio, onda mi je prvo palo na pamet da i voleo gusle da pravim, pošto mi je to išlo na velika ljubav. To je naš sveti instrument, a onda sam osetio i pošto gusle baš sad trenutno nisu nešto popularne, da nema to ko da razume, da shvati, da prihvati, onda sam osetio smiraj praveći ikone. I taj neki mir koji osetim kad pravim ikone je neki poriv i neka inercija koja mene vuče da nastavim da radim to. I tako da, evo, već 5 godina uz taj podsticaj ja se bavim duborezom. To su sve unikatne ikone koje ti radiš. Koliko je do sada urađeno? Pa ne znam, nisam vodio neku računicu, ali mislim da sam jedno 40-ak ikona sigurno napravio.
sve su unikatne, pošto ja radim ručni duborez, tako da i po istom crtežu kad bih radio nikad ne mogu da napravim identično, uvijek neki pokret ode malo tamo ili vamo i to daje tu unikatnost i jedinstvenost tim ikonama ili bilo čemu drugom što radimo duborez. Mašina radi perfektno sve po jednom šablonu, a čovjek kao nesavršeno biće uvijek nešto radi drugačije, svaki put ne može biti isto, tako da unikatno se dobija na taj način. Te ako imam naručeno kojeg sveca naručilac želi da uradim, radim po naručbini, a ako radim po nekom sopstvenom nahođenju, onda jednostavno šta mi padne na pamet, ako dođe mi da uradim, vidim, osjetim neku lepotu na fotografiji, odnosno na ikoni koju vidim, i samim tim kad mi se javi želje, ja to prenesem na drvo i onda radim. Ja radim bizantijski stil ikona, same svetitelje, odnosno svece, koristim raznorazne, da kažem, slike ili ti fotografije, to je dostupno sad putem interneta i tako dalje, dok okolo rami i te ukrase okolo, opet po nekim kanonima crkvenim koji se moraju ispoštovati, to sam uklapam, dodajem, ali jako je bitno da bi ikona bila ikona, odnosno ne bi bio samo neki umetnički rad, da bi mogla biti osveštana, jako je bitno da se ispoštuju ti neki kanoni, odnosno crkveni zakoni, gdje mora se uklopiti da svetac bude precizno urađen, da nema nekih izmišljenih, da tako kažem, dodavanja nekih detalja koji nisu tu predviđeni, jer onda ne bi mogla da bude osveštana, a samim tim ne bi bila ni ikona, jer to je umetničko delo, da tako kažem, odnosno majstorija, dok god se ne odnese u crkvu dok se nasvešta. Kada već govoriš da radiš vizantijski stil, ili možemo malo da se vratimo, da pređemo po istorijatu ikona, koliko si se ti interesovao za to, učio, informisao? Pa, da iskren budem, nisam se nešto preterano duboko zalazio u istorijat same te umetnosti, jer ja nisam umetnik, ja nisam učio školu, nisam školovan akademski da bi bio umetnik duboreza. Ja sam, tako reći, samozvani majstor, samouki majstor, drvodelja. Ja sam se više savjetovao sa našim sveštenicima, sa jerejima, sa igumanima manastira koje posećujem i od njih sam dobio neke i duhovne i ovako, da kažem, ljudske smernice kako bi to trebalo da izgleda i kako bi najbolje bilo da radim i da to svoje neko umeće koje mi opet, da tako kažem, dar od Boga da prenesem i da što bolje napravim tu ikonu, da to predstavim kako sam ja u svojoj glavi i duši osjetio da to predstavim na drvetu. Tako da kažem, nisam nešto pretjerano ulazio u knjige u tom smislu da učimo istoriji vizantijskog ovog stila, nego sam na taj način došao do tog svog nekog načina kako pravim te ikone. I kada kažeš taj vizantijski koji ipak koristiš, koji je nekako početak u stvari ikona, šta to znači? Pa to znači jednostavno u vreme Vizantije, kad se odvojila zapadna i istočna rimsko čarstvo i crkva kad se podijelila, tada su nastali ti stilovi. Vizantija je bila blizu tadašnje Srbije, mi smo preuzeli taj stil, u našim srednjovekovnim manastirima je taj stil najviše zastupljen i zbog toga svega sam ja i preuzeo taj stil, to mi je bilo prvo što mi je bilo najbliže i što mi se svidjelo da bih mogao da radim. To znači obilaziš manastire, gledaš kako su drugi majstori radili, velikani. Tako je, koliko god mi vreme i mogućnosti dozvoljavaju, svaki slobodan moment koje imam iskoristim da obiđem neki manastir. Hvala Bogu, ima ih tu u našoj okolini puno i u cijeloj Srbiji. I tamo obilazim, gledam kako je šta rađeno, ikonostasi, darohranilice i ostalo. To je prelepo, svaka sama za sebe govori, tako da i tu se isto mnogo nauči. Samim tim gledanjem kako je neko to nekad pred 200-300 godina, kad je sve daleko teže bilo uraditi, uradio, meni olakšava danas da tako nešto uradim ili slično makar to. Šta to znači olakšava? U smislu, imaš možda neke druge alatke koje koristiš, možda bolje, savršenije, sve radiš ručno, šta koristiš u stvari? Pa ja radim sve ručno, da, ali šta znači da mi je lakše? Lakše mi je jer danas ima daleko više alata, daleko lakše ga je proizvesti, sačiniti, naoštriti, daleko je lakše nacrtati, naći kvalitetnije drvo, preciznije obrađeno drvo. Naprimjer, ikone, daske na kojima radim ikone, meni stolar obradi na mjesti da bude idealno ravna, da bude savršeno izvedena u dimenzije koje meni odgovaraju. Meni ostaje samo da nacrtam
motiv, odnosno sveca i da počnem da radi. Dok nekad nisu imali ni tako lako da obrade dasku, nisu znali koliko je suva, jer daska mora biti određena i vlažnost da ima u sebi, odnosno određenu suvoću, a oni to tada nisu jednostavno mogli priroda i nije dozvoljavali, nisu imali te tehničke mogućnosti da provere koliko je to dobro. Onda mi se dešavalo da puca i to, mada opet što se tiče zaštite ikona, i dan danas se koriste tehnike koje su koristile pre 2-3 stoljeća, znači sa pčelinjim voskom i sa raznoraznim, da kažem, prirodnim resursima, odnosno nekim smolama i tečnostima, danas se stvaraju ti premazi koji su neprevaziđeni. Znači, ne može nijedan lak i ne znam nija šta da zameni takvu vrstu zaštite. Znači, sve je prirodno? Sve je prirodno, apsolutno. Koje drvo je najbolje za obradu i koje ti koristiš? Pa što se tiče ikona, ja koristim isključivo orah. Meni orah, prvo što je postojan i ima veliku postojanost, dugo traje, neće da se vitoperi, da se krivi i najlepši mi je pod mojim alatom, da tako kažem, leži mi da ga radim. Onda može se koristiti i kruška, i javor, i bukva, hrast. U suštini svako drvo može da se rezbari, da se dubi, ali meni nekako orah najviše odgovara. I u suštini sve ikone radim na orahu. Dok za gusle, apsolutno, javor beli, zbog rezonacije, zbog zvuka, to gusle ne mogu od drugog drveta spraviti. Ikone koje su tu pred nama, ručna izrada, unikat, koliko je tu truda, rada, vremena uloženo? Pa jeste da te su ikone unikati i te četiri što vidite tu pred vama su otprilike hronološki kako sam ja napredovao iz godine u godinu, mislim da su za četiri godine kako sam radio je po jedna. Dosta truda, dosta rada, sad ne znam tačno, zavisi od inspiracije, zavisi od samog lika, od motiva koje prenosim na drvo, treba mi dosta vremena u suštini. Ali ne mogu tačno reći koliko. Mislim da između 10 i mjesec dana mi treba za jednu ikonu. Pavle, šta se sad dešava na tvom radnom stolu? Šta sad radiš? Ovo neće biti ikona. Neće, ovo je kundak za neku lovačku pušku. Tu radio motiv jednog konja stilizovan. Evo, ovdje ima fotografija, to bi tako trebalo da izgleda. I sad se trenutno time bavim. Pošto trenutno skoro sam završio neku ikonu i sad malo pauzu napravim da se odmorim, onda ovako nešto da uradim da malo se opustim, da ne moram toliko da... Dosta energije potrošim kad radim ikone, jer se baš sav uživim u to. A ovako nešto, iskreno budem i ne razmišljam kad radim, to radim skoro mehanički. Ovo je kundak od bukve, malo ga je teže raditi, bukva je onako cepa se. Pa mora baš polako da se radi, ali uspećemo, bit će. Biće to lepo. Možemo da vidimo kako ti to radiš? Može, naravno. U suštini, kad se radi, bitno je samo dobro prostudirati sliku, da kažem, crtež, šta gde treba da ide i onda nije tako teško kao što se pretpostavljam čini drugima. Imam od leta, koristiš i čekić? Da, koristim raznorazna od leta, manja, velika, ova mala, su ručna adleta i ona se koriste iz ruke, ne udaraju se. Ali pošto nisam, niko mi nije pokazivo kako se rade gusle, kako se prave, nego sam ja to pokušao sam. Onda ovu kalicu nisam dobar oblik utrefio i nema i dobar zvuk. Ali njih čuvam tako, zato što su prve koje sam pravio, pa su mi onako... I vidi se tačno da nisam baš tako bio vešt, ko što mislim da sam sada. Ali opet su mi... Onako dragi, da tako kažem. A ove gusle, njima sam menjao ovu, ovo se glava zove. Ovo je stara, bila je slomljena.
sad treba da se malo ošmigla, da se boja napravi ista i onda će to izgledati kao da je iz jednog komada drveta. I ove gusle su stare jedno 30 godina možda. To se nekad radilo ovako u obliku suze, sad se radi više srcasti oblik jer je rezonacija bolja, bolji zvuk se stvara. Kako doživljavaš ikone i kakvo nadahnuće ili kakvo neko lično unutrašnje zadovoljstvo kad bude gotova, evo, na primjer, ta jedna, ta najveća sada ikona ili ova tu prva, koja ti je najlepša, najdraža? Pa ova mi je, ja mislim, najdraža koju sam do sad, od ovih ovde, mislim da mi je ova najdraža koju sam napravio. Pa ne znam kako bih vam objasnio taj neki unutrašnji osjećaj koji imam kad napravim ovako nešto. Ja otprilike imam neku ideju kad počnem da radim kako bi to trebalo da izgleda i kako ja želim to da ovaj napravim. A uvek to ima neke korekcije usput koje ja nekad namerno, nekad nenamerno napravim. Ali mislim da nema reči da, kojim bih ja vam opisao kakav je taj osjećaj kad od jedne daske, od komada ovaj drveta se stvori nešto ovako i onda ste vi svjesni da je to vašim rukama i vašim radom napravljeno. Ja nekad i u toku rada, a posebno kad završim, ja sedim ovdje i tako posmatram tu ikonu, udubim se po nekoliko, po pola sata, sat, ne znam ja koliko vremena prođe. Ja te neke detalje obraćam pažnju, popravljam, prepravljam, dovodim, usavršavam. I onda taj krajnji rezultat kad se dobije, to je triumf jedan veliki za mene, ne znam kako bih vam to opisao, baš onako i emotivno i duhovno ovaj, napunim baterije i dobijem satisfakciju za taj svoj rad, ne znam kako vam objasnim, ne znam kako se izrazim. Zadržavaš za sebe, poklanjaš ili prodaješ? Sve, svo troje. Najviše poklanjam prijateljima, drugarima, kolegama, obično za slave, za tako neke događaje malo bitnije, ovaj, napravim neku ikonu za svadbe, za rođenja dece, to je po meni bolje nego, ne znam, neku lampu ili tako nešto. I sigurno poklon koji nema vrednost na koja se može nema proceniti. Nema ni cenu, ni opet je to nešto što je mojim rukama napravljeno. Mislim da je to ovaj, i najveći poklon u svemu tome što sam ja poklonio neko vreme i ovaj, radi, potrudio se bilo kome ovaj, tako nešto poklonio. Također i prodajem ovaj, mada to kod nas slabo ide, nema narod para, što bi se reklo, ovaj, mada ima i toga, svega pomalo. Nakon ovog kundaka, drvo je spremno, šta će biti sljedeće, koji svetac, šta se sprema? Pa ne znam, mislim da sljedeće bi trebalo da radim Svetog Dimitrija, imam tu ja zapisano, Svetog Dimitrija bi trebalo da radim i trebalo bi jedne gusle da počnem za jednog našeg ovaj, čovjeka iz Gornjeg Milanovca koji živi i radi u Rusiji. Ovaj, preko jednog prijatelja smo se čuli, on je naručio gusle da mu pravim. Čekam da mi se još malo osuši drvo ovaj, za gusle, pošto to mora baš pripremo da prođe ozbiljno da bi imalo zvuk. I onda počnem njemu da radim te gusle. I tim guslama se baš radujem, pošto onako izabrao baš lepe motive. Tako da ovaj, to dvoje sljedeće prilike, za sad pa za dalje vidjet ću. U petak je na Dečijem odeljenju biblioteke u Novoj Pazovi otvorena izložba 12-godišnje Teodore Mjučin. Sa njom ulazimo u svet slikarstva. Teodora Mjučin je sa 4 godine zakucala na vrata likovne radionice Kulturno-umetničkog društva Mladost u Novoj Pazovi sa radoznalošću i u želji da crtežom i bojom predstavi čarobni dečji svet mašte, a sada sa svojih 12 godina prvi put samostalno izlaže. Ja sam u radionici od svoje 4. godine. Došla sam tamo na preporuku moje vaspitačice Lidije i ja najviše volim da crtam pejzaže i to mi se najviše sviđa. Ja volim s vremenom da menjam tehnike crtanja i nekad mi se sviđa jedna tehnika. Nekad volim da crtam voštanim bojama, nekad mi se više sviđa vodenim. Sad zavisi nekad i od mog raspoloženja i tako.
Voli da koristi razne tehnike i da istražuje, pri čemu joj pomaže mentorka Milodarka Braletić i zato svake subote ne propušta časove u likovnoj radionici. Meni se mnogo dopada u likovnoj radionici jer tu na neki način mogu i sama da smislim i da sama stvaram ono što ja želim, ali mislim, nastavnica me naravno i usmerava kako je dobro i šta odgovara. Teodora je jedno vredno dete, znači od 4 godine je došla u radionicu i evo već punih 8 godina je znači ovde. Ovo je njena retrospektivna izložba, znači tu imate radove od njene 4. godine do sad od 12. godine. Znači svake godine ono što je najbitnije je ostavljeno i to je ta retrospektivna izložba. Ona je jedno senzibilno dete, vidite po njenim bojama, po njenim linijama, ona je vrlo vredno jedno dete, odgovorno, svestrano, a takva su sva deca u radionici. Retrospektivnu izložbu slika ove talentovane devojčice otvorila je Milica Nikolčić, prvi član likovne radionice, a sada studentkinja slikarstva. Ona ima vrlo izložen senzibilitet kao i osjećaj za kolorit i kompoziciju. Dobitnica prve republičke nagrade za kreativnost na festivalu humora u Lazarevcu. Hvala svima koji su došli i ulepšali ovaj događaj. Preostaje nam samo da uživamo u Teodorinim radovima u njenom velikom malom svetu. Teodora je dobitnik prve republičke nagrade za likovni izraz na festivalu humora u Lazarevcu, a njene slike veselih boja raznih tema i tehnika izazvale su veliku pažnju publike, pre svega Teodorinih prijatelja i porodice. Otvaranje na dečijem odeljenju Novopazovačke biblioteke propratio je muzikom njen brat Veljko Mjučin. Prateći rad naših amatera, najčešće smo govorili o tome kako rade, šta rade, isticavši pri tome uvek uspehe, jer Staropazovačka opština, kao što smo bezbroj puta rekli, ima čime da se pohvali kada je u pitanju stvaralaštvo amatera, ali i ostalih kulturnih poslenika. Svakako da kultura ima i neke svoje probleme i upravo u nastavku na ovu temu, jer je u toku prethodne nedelje održana godišnja skupština Saveza amatera opštine Stara Pazova. Savez amatera opštine Stara Pazova je, kako navodi u planu rada za tekuću godinu, jedan od retkih saveza u Vojvodini koji funkcioniše. Pazovački amateri su i prošle i u ovoj takmičarskoj sezoni koja je u toku postigli velike uspehe i pored problema u finansiranju kulturnog amaterizma koji su svake godine sve veći. Amateri izražavaju nezadovoljstvo ne samo zbog nedostatka novčanih sredstava, već zbog celokupne situacije i odnosa prema kulturnom amaterizmu, pogotovo u poređenju sa sportom na teritoriji opštine. Naši rezultati su na nivou saveznih timova i klubova u Srbiji. To se pokazuje svake godine u svim oblastima stvaralaštva, ali kada dođe do novca, uvek smo bili mnogo manje planirani u budžetu, a još slabije realizovani. Jer samo za prošlu godinu, kada se govori, 63 miliona je planirano za sport i sa 99% je to realizovano, a od 6 miliona je 300 koje su planirani za amaterizam, 44% je realizovano. Izveštaj o radu sa finansijskim izveštajem za 2015. plan rada i finansijski plan za tekuću godinu članovi Skupštine su usvojili većinom glasova, a u borbi za bolji status kulture i amaterizma jednoglasno su odlučili da petočlana delegacija na čelu sa predsjednicom Skupštine i sekretarom Saveza amatera Anđelkom Mali i Petrom Neranđićem zatraži prijem kod predsjednika opštine da pokušaju na taj način da reše probleme kako ne bi pristupali drastičnim merama, što bi nerado da čine. Osim toga, u planu je i detaljna analiza rada svake od članica Saveza. Moramo razrešiti neka pitanja unutar kuće da bismo mogli opravdano nastupiti ka cilju ostvarivanja nekih svojih statusnih stvari, finansija i svega ostalog. Mi moramo biti otvoreni i prema sebi, i jedni prema drugima, znači da napravimo jednu dobru analizu, da vidimo ko radi, ko ne radi, ko je u nekom statusu fiktivnog članstva,
a ima toga. Savez amatera opštine Stara Pozova broji sada 21 članicu, pošto je na sednici Skupštine prihvaćen zahtev umetničkog udruženja Nova Pozova za prijem u članstvo. U vreme premijernog emitovanja ove emisije, Staropozovačko pozorište sa koreodramom Ad Infinitum nastupa na Republičkom festivalu dramskog stvaralaštva u Kuli. A kada je u pitanju rad naših amatera, mi ćemo svakako informisati o tome i u našim budućim emisijama. U ovoj jubilarnoj ujedno se zahvaljujemo svim kulturnim radnicima na saradnji. A hvala poštovani gledaoci i vama koji nas pratite. Bilo bi to sve u 250. kulturi u 21. Svako dobro.